Dobar dan i dobrodošli u novi vlog. Posle 100.000 godina nisam snimala par mjeseci sigurno vlogove, izbacila sam samo jedan lounge video i to je bilo jer je prosto tako bilo ugovoreno po ugovoru, inače nisam snimala dosta vremena. Kako deca kreću 1. septembra u školu, tako ja krećem sa novom sezonom vlogova. Vraćam se ponovo na kanal, nekako ja se najviše aktiviram zimi. Jer sam jako često u kući i onda se aktiviram i najviše snimam tih nekih kućnih vlogova. Dok leti ili se skrivam od sunca, kao što je to bilo ovo leto, ili se non stop družim i idem negde. Onda ne snimam ništa jer se ne setim da ponesem kameru. To tako obično bude sa mnom. Kod nas, hvala Bogu, kreće malo hladnije vreme. Ja sam se ovdje skrivala od sunca u stanu. Verujte mi, nigde nismo išli na odmor pošto smo bili kući kad je Aca imao slobodno. I onda smo se vratili ovdje, ovdje je bilo pakleno, ne znam da li znate, ali ovdje skoro svaki stan nema klimu. Mi smo se nekako hladili sa ovim nekim pokretnim klimama, stavljali smo zavese, sad imamo zavese ovdje u dnevnoj sobi. Nekako smo preživjeli ovaj topli period. Vidjet ćemo da li će ovo biti nedeljni vlog ili samo weekend vlog, zavisi koliko budem imala materijala. Danas je subota, idem sa Isidorom u Ikeu, nisam dugo bila u Ikeji. Pa sigurno, ne znam, kad sam vam snimala to za YouTube, to je baš bilo davno, jer mi ništa nije specijalno ni trebalo, ona ide da vidi nešto za stan i onda sam bila iz fazona, ajde idem s tobom malo i ja da prosto bacim pogled, nije kao da mi nešto sad treba, ali uvek se nađu neke sitice za kuhinju, svašta nešto, tako da idem da s njom malo procunjam i da vidimo šta ima. Što se tiče nedelje, sutra idemo u Briž, Aca igra protiv Briža, tako da idemo sutra da gledamo utakmicu i tu ću vas voditi sa sobom. I to vam je to, kada dođe Isi po mene i onda krećemo u Gent, s obzirom da je najbliža Ikea u Gentu, tako da ćemo ići tamo. Što se tiče mog današnjeg outfita, imam haljinu za divno čudo, ali onako neka baš udobna nit haljinica koju ću vam pokazati, treba da vam snimim posle ovog videa i jedan mini haul koji će biti stvari koje sam poručila sa H&M sajta. Ima i nekih Zara krpica i Naked krpica, tako da će to sve biti u jednom videu onako priprema za jesen. Juče sam išla da odradim piercing, tako da sada imam mindjušice i ovdje po dve. Tako sam se navukla na TikTok, to moram da vam kažem. Gledam toliko dobre videe i tu ima tako kreativnih ljudi. Nemam reći, ismijem se svaki put kad god naletim na neke dobre. Uopšte nisam pratila naš TikTok. U suštini nisu mi ni izlazili naše videe i sve mi izlazili ili na francuskom ili ovdje Belgijanci, znači ništa ne razumem. Ili ono klasični strani engleski TikTokovi. Međutim, u posljednje vreme sam tako iskopam na Instagramu neke naše TikTokere, onda gledam njihove TikTokove i počeo da mi izlazi sada i srpski TikTok. Ljudi, ja se toliko smijem, tu ima toliko dobrih ljudi. Toliko kreativnih ljudi, fantazija. Ja sam i šta radiš na kuhinji? Šta radiš na kuhinji i tu u delu sa kafom? Šta tražiš? Šta tražiš? Atiš ti, usklanjaj se. Odmah. Aci, da te zaključam. Zaključaj. Okej, ajde, čao. Koji ste vi tip jastuka? Sidora voli dormeo fazon, ono tvrdo, ja na tom ne mogla zaspati u životu. Ja sam toliko ovaj tip perjani jastuk. Bože, ja kad ovako uzem ovu jastuk, pa kad ja savijem, pa kad namestim. Dok na ovom, u životu ne mogla zaspati. Znači, u životu. Koliko je lepa. Pa da. Odcrće ti svakako. Dobro jutro. Čekam Misi da uzme kartu pošto je zaboravila. Idemo u Briž. Danas je utakmica. Jutro sam ustala, ne znam nija kako sam ustala. Na jedvite jade. Mi je bilo teško da se jutro probudim. Generalno meni je uvek teško da se ujutro ranije probudim. Muzika.
hoćemo da pečemo ćevape. Pekim ćevape, obavezno pečem ove tortiljice koje ja najviše volim, čili i beli luk, međutim sad trenutno nemamo, tako da pečem ove obične uz ćevape. Sve radila si bez svedoka, koliko mogu još da učinim za tebe. To je jedna kao poslednje pače, što ukusa nema i jedva se žvaće. Inače, dobila sam ovaj sprej kad sam odradila piercing koji treba da prskam 2-3 puta dnevno. Ja prskam ovak 30 puta dnevno jer imam takav strah da će da mi se zagnoji ova minđuša, zato što sam jednom imala, to je 2 puta sam imala, ali mi se jednom zagnojila. Imala sam jednom piercing u hrskavici. Prvi put sam izvadila jer nisam pitala tatu, onda se ona ljutio na mene, tako da sam ja izvadila i bacila u WC šolju da bi se odljutio. A drugi put sam uradila u jednoj zlatari, probušila sam gore, međutim loše su mi probušili i pogodili su mi živac, ljudi. Ja sam 6 mjeseci živjela u patnji, koliko je mene to bolelo, i na kraju više nisam mogla da izdržim i izvadila sam je i prodisala sam, proživjela sam. Kao ono što kaže, ja ću da idem u zatvor da proživim. E, tako sam ja proživjela kad sam skinula taj piercing. I od tad imam stvarno strah da probušim hrskavicu jer sam imala traumu. Tako da sad se plašim kao da će se ovo zagnojiti. I znači prskam po ceo dan ovaj sprej i za sad mi je super, spavam normalno na strani, ništa ne osjećam. Prošlo je svega par dana. Ne volim kad miriše ruzmarin, zato nikada belo boju ne nosim nikome. Pustim malo kosu da se prosuši, poslije ću je ja stilizovati, jer ako je ne stilizujem, sutra ću moći samo da je vežem. To je to. E sad, zanemarite kako mi ovo sve stoji, znači budi bok s nama. Sad ću da stavim malo na krajeve ovaj kerastas. Ovo je leave-in conditioner i također pruža i malo zaštite. Ja se tešim. Juče sam sanjala polje i jagoda. Ne smijem puno jer mi se baš lagano izmasti kosa i onda nema pojente. Ata sutra ima slobodan dan, tako da ćemo sigurno nešto raditi. Vidjet ćemo šta, snimat ću vam. Sutra treba da mi bude i prvi dan, tako da se baš nešto i ne radujem. Ali idem da skinem ovo sa lica pa ćemo se čuti later ili tomorrow. Kasnije ili sutra. Bye. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u našu novu emisiju Večer sa sportistima. Danas u gostima u našoj emisiji imamo Aleksandra Radovanovića, supruga Teodora Radovanović. U braku su već 4 godine i danas želimo da ga pitamo neka pitanja koje ste vi postavljali. Danas smo se ovdje okupili kako bi vam odgovorili na vaša pitanja koje ste vi postavljali, jer ovog čovjeka više volite od mene. I znam da bi volili da on preuzme moj YouTube kanal i da snima jer je mnogo interesantniji od mene, ali nažalost to ne može. Nećemo. Aha, nemam više pitanja. Pa rekao sam ti da slikaš. Šta ti, ja to imam u arhivi. Šta je s vama, gospođa? E? Izvini, Gari, nisam te shvatio. Vidi sliku, vidi memori. Ko je gazda u vašoj kući? To je odlično pitanje. Gdje si to video? Gazda sam ja u našoj kući. Ko je gazda u vašoj? Daj, molim te da govorim ljudima na pitanje. Znate kako će odgovoriti na ovo pitanje? Pametniji popušt. Da li je Aca imao neku ozbiljnu vezu pre tebe? Nisam imao nikada nijednu devojku. Čekao je mene. Čekao sam samo moju ženu. Tako da odmah sam iz vrtića sam je pokupio. Da li ste pobožni? Aca nije pobožni. Ja nisam pobožni. Aca nije pobožni. Acu, koliko si ponosa na svoju karijeru i čega si se sve odrekao zbog iste? Molim te, sloni mikrofon. Uh-huh. Dosta je bilo odricanja, zadovoljan sam u nekim segmentima što sam ostvario nešto što sam kao klinac želeo da ostvarim, ali postoje isto stvari koje nisam ostvario, koje sam zacrtao. Da li ima vremena, da li nema vremena, to je sad već diskutabilno, ali u principu zadovoljan sam što sam uspio na neki način da sebi, svojoj porodici obezbedim neki, eto da kažem, malo lakši, lagodniji život, tako da ako ćemo sa te strane gledati, jesam, zadovoljan sam. Igrao sam 3 godine u Francuskoj, evo sada već druga godina
druga godina u Belgiji, gdje ću još biti, to ćemo vidjeti. Odricanje je veliko, uvijek kažu fudbal ti vrati onoliko koliko mu daš. Tako da, u principu, dosta sam se toga odrekao, ali sad sa 28 godina, kada sam dosta zreli i dosta toga sam prošao, mogu da kažem možda da sam mogao još više da se odreknem. U principu, bilo je odricanja, ali to nije nešto što je predstavljalo u mom životu neki problem, jer fudbal je ono što sam ja od uvijek želeo da radim i još od malih nogu, tako da nisam imao nikakvih problema da to bude jedina moja onako obsesija prava u životu. Pritiska je dosta, što je veći ulog, veći i pritisak, tako da u principu nije ga lako raditi, ima i dobre i loše strane, ali mogu da kažem da sam zadovoljan i nadam se da ostalo mi je još malo nekih stvari koje bih voleo da u životu dotaknem, dostignem, da bi mogao da onako na kraju karijere zaokružim sve i da kažem ok, zadovoljan sam, možda je moglo bolje, a možda je moglo i lošije, ali... Kako si se odlučio da Teodora živi zajedno sa tobom u inostranstvu? Pa prvo, ja i Teodora smo bili razdvojeni u Beogradu, ja sam bio ofka u Beogradu godinu dana. I to nam je jako teško palo. Odvajanje što sam ja bila u Šapcu, on bio u Beogradu. Poenta je što znam da je to jako blizu i da bi se obično ljudi viđali na svakih 2-3 dana. Jest. Da, sad kad pričam o fudbalu i tom nekom odricanju, ja sam u OFK Beograd otišao jednostavno za neki lep novac, ali problem što novca nije bilo. Onda nismo bili u finansijskoj situaciji uopšte da se viđamo svaki dan i bilo je momenata kad ja i Teodora skupljamo po stanu novčiće ili za autobusku kartu, da se Teodora vrati nazad i nismo bili u mogućnosti ni u situaciji da se viđamo možda svake nedjelje ili dva puta nedjeljno, pogotovo što je Teodora tada išla u školu. Da, sama nismo, baba je samo brinula o meni, mama nije bila tu. I nismo bili u finansijskoj mogućnosti, tako da sljedeći korak je bio moj odlazak u Suboticu, to je na 2,5 sata od našeg grada i mi smo tu već shvatili da iako smo se u Beogradu viđali možda jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje, u Subotici to neće biti mogućnost. I jednostavno, već tada smo mi znali da se jako volimo i da smo onako jedno za drugo. Ne, a u inostranstvo je bilo. Da, u inostranstvo. Da, htio sam da kažem da smo mi već u Subotici živjeli skoro, mislim, dve godine, godinu i pol dana. Godinu i pol dana i u Novom Sadu smo živjeli zajedno. Šest mjeseci. I svaki moj odlazak bez Teodore bi bila jako čudna situacija i jednostavno ja uopšte nisam navikao da živim bez nje i sada, posle skoro 10 godina, ja imam problem da budem negdje mjesec dana, a da ona nije tu i da nismo zajedno. Nikad se nismo odvajali od početka veze. Duže od dve nedelje nikad. Duže od dve, tri nedelje nikad se nismo odvajali, tako da nije tu bilo nekog posebnog većanja da li da ona ide sa mnom, ona je pripadala uz mene i to je bila jedna normalna stvar. Na početku veze imala predrasuda u vezi Jace jer je fudbaler. Nekako, kad pogledate svi muškarci koje imam u svojoj okolini, koje poznajem, drugari, nebitno, braća, svi treniraju fudbal. I pogotovo Aca u tom periodu je igrao fudbal fazon u trećoj ligi u našem gradu, tako da nije on sad nešto bio da kaže profesionalni fudbaler. Ja sam, kad mi je on rekao da ima utakmicu, ja sam ono išao iz fazona sam da pogledam utakmicu i to je to. Kad sam krenuo sa Teodorom, posle određenog vremena postao i potpisao prvi profesionalni ugovor. Kada je Teodora počinjala sa mnom, predrasude prema njemu, jer ono, upoznala sam ga kao Acu. Da. Acu nevezano za njegovu profesiju i to, pa se tek on nakon naše veze razvijao profesionalno, da kažeš. Da li ti smije te pitat koji imaš, a to je da samo sediš u kući, da ti je ceo život samo shopping i trošenje novca? Imam osjećaj da žene sportista generalno ili žene čime god im se bave muževi, da prosto žive u inostranstvu ili su primorane da se presele itd. Nemaju sad posao od 8 do 4 i onda se one vode kako u životu apsolutno ništa ne rade. Ja radim sve što radi svaka normalna žena kući. Moj život je sasvim normalan kao i svakog drugog. Ja idem svuda sa svojim mužem, sa svojim prijateljicama, ja sam kući
full, da kažeš domaćica i sve to, sve radim normalne stvari, znači čistim, raspravim svoju kuću, kuvam i tako dalje. Pritom, to što ja nemam posao od 8 do 4 jer sam u inostranstvu i jednostavno ne želim da sebe ovdje primoram da radim za neku platu, ako za to nemam potrebe i ako taj novac mogu da stvorim na neki drugi način. Ja od YouTube-a, od Instagrama imam saradnje, imam ugovore od kojih zarađujem, od YouTube-a zarađujem, od zavisi naravno koliko snimam, eto to mi je, to je što se tiče YouTube-a, ali generalno od tih reklama i stvari možeš da zaradiš. Pritom ja sam u Srbiji, da kažeš, zaposlena, ja imam svoju firmu gdje redovno plaćam svoje poreze i doprinose, gdje se vodim kao zaposlena i sve to ja financiram sama. Tako da ne vidim poentu sad samo zato što ja nemam posao. Da sad ja radim, ne znam nija gdje, ja bi bila okej. Okay. Ali ovako samo trošim novac. Prvo ne možeš da radiš jer ovdje se govori flamanski, moraš da naučiš flamanski jezik da bi dobila bilo gdje da radiš. Tako je. Tako da ljudi ne shvataju da mi smo ovdje 6 mjeseci, godinu dana, možda 3 godine. Ljudi ne shvataju da je toliko nepredvidivo. Prvo, ne možeš da se obavežeš da radiš na duži vremenski rok. Drugo, ne znaš jezik, neće niko te zaposliti. Da. Vi nemate mogućnosti ovdje. Pritom, ja sam ovdje imala i problema sa papirima, gdje ja još uvijek nisam dobila tu radnu dozvolu. Ja hoću toliko stvari nekih da uradim, ja hoću da polažem za auto. Ja sam imala i plan da se zaposlim negdje jer sam ja takva osoba. Ja prosto volim da imam, da nešto radim. Ne volim da sedim u kući, da non stop, ne znam, i raspremam i ovo i ono, iako sam ja osoba koja u čestim slučajima i uživam u tome jer sam jednostavno takva, ali volim da non stop negdje idem, da non stop nešto radim i onda sam i u jednom momentu žela da se zaposlim. Međutim, to je apsolutno nemoguće ovdje jer još uvijek imam taj problem sa papirima. Ne mislim da sam nešto sad lošija, niti da manje vredim od nekog ko konstantno ima potrebu da svuda ide ili da radi i da ima ne znam nijakoliko sadržajan život. Tako da sve od osobe do osobe, da je moj život samo trošenje novca i to je, mislim, van svake pameti, iskreno. Ali dobro, opet u krajnjem slučaju vi samo vidite 15 minuta mog života gdje ja vama možda snimim neki haul ili eventualnu vlogu, jednu stvar, 3-5 koje uzmem u mjesec dana, ostale stvari se ne vide i Aca me često kritikuje da sam jako sebična kad je ovaj posao u pitanju jer često imamo neke prelepe momente koje ja ne snimam. Jel da? Definitivno. Znači, idemo na neka mjesta i radimo jako interesantne stvari koje ja, nažalost, ne snimam. Da li planirate uskoro djecu, mišljenje o mlađim roditeljima? Hvala puno, devojka mi napisala da sam divna. Da li planiramo uskoro djecu? Planiramo djecu uskoro. Naravno, to nikad ne možda planiraš, to je prosto kad se desi, možeš da radiš na tome i kad se to desi. Pa planiramo, iskreno da vam kažem, planiramo i radimo na tome. A mišljenje o mladim roditeljima, meni je to prelepo. Meni je prelepo, iskreno, i da. Sada me pitate, sa 20 godina bi napravio dijete. Pa dobro, moram li da nađeš neku malo stariju ženu. Da. Ako bi se 20 modela. Ali lepo je posle i biti i mlad otac kad već dijete stasa, tako da ja imam 28 i mislim da mi je već onako na limitu sam. Da. Da je na limitu, su normalno, muškarci mogu da bude pa čak jako dugo. Pa jeste, ali želim da... I ti bi volao da budeš mlađi roditelj, ja da kažeš do 30. Da pa da, eto, bilo bi ideo, nadam se. Da. Savjet devojkama sportista, ritam života, trening, spavanje. Savjet devojkama sportista. Joj, neko vam je Bogu pomoći. Kim se bolje slaže, s tvojom mamom ili sa tatom? Pa slažem se dobro i sa taštom i sa tastom, ali... Da. Nekako... Dve svrhe imaju, tašta yes, za ogovaranje, yes. A tašta za futbalske životne yes. Stvari. Sa tastom pričamo o futbalu i onako je... dosta mi je pomogao kad mi otac umro, tako da... Pored ujaka i očevog brata Čiče s kojima pričam često, i on je tu neka bitna osoba u mom životu koja je... onako uspjeva da popuni tu prazninu mog oca, svi oni. Tako da. Da svako ima svoju svrhu, ali da kažem, više se čujem sa tastom. Da. Sa tastom se čujem i oko auta, i oko futbala, i oko svega. Dobro, i normalno je muškarac yes, prosto. Yes. Zato kad s mamom nađe, kuva se kafica i onda kreće... Jest. Ko je od vas dvoje romantičniji i ko obraća pažnje na sitnice? Teodora obraća pažnje na sitnice, Teodora je romantičnija, Teodora voli da iznenadi nekim poklonima, Teodora se... A on to obožava. Teodora koliko se god seti... kaže da ne voli, on to obožava. Ja kad samo kažem njemu, otvori ormar, skroz ga do porlice da vidiš, a on drhti pre nego što otvori, znači obožava.
obožavam. Da, ja nisam taj tip uopšte, ne sjećam se datuma, ne obraćam da. Pažnju, da li je nekom rođendan, da li je to, jednostavno nemam osjećaj da. Za to, tako da, da. Teodora je u principu ta, i nekad kaže, ovaj, kako se ti nikad ne sjetiš, pa reko, jednostavno da, nisam to, takav, ne, nije, ne mogu prosto, da... Bitno je meni da, mnogo je meni bitnije kakav si ti u odnosu sa mnom, nego da li ćeš da me iznenadiš. Verujem, ima ti što iznenađuju, a rade svašta. Reci nam neke fun facts o sebi za koje ne znamo. Fun facts o meni je da pričam dok spavam. I smijem se. A, to je jako, da. Teodora priča dok spava, smije se nekad i zna i da zareži. To je mene jako plaši. A da zareži, nemoj mi će ljudi da sam zaposednuta. Ljubavi... Ja se nekad... Mi smo takvi, brati i ja, kad smo se rodili, jako pričamo dok spavamo, znači ja šta god sanjam, ja to trabunjam, pa pričam, blablabla, ona i desi mi se nekad da se smijem u snu. Strašne stvari dešavaju. Dešavaju se strašne stvari noću. Poče da priča nepovezane stvari, to je neki novi jezik koji ja ne poznajem. Krene da se smeška, ne smije se, nego se onako smeška zločudno onako. Jako je strašno, to je jako strašno. I onda se ja u toku noći stvarno se uplašim i stvarno onako odgurem i kažem dobro je te, ja reko, ajde prekini, okreni se na drugu stranu. Moramo te prenkati. A dobro, imam šta što se bale. I onda ona se okrene na drugu stranu. Ali u principu dešavaju se često to, dešavaju se često. Ne. Pretpostavka je da ste bili ljubav na prvi pogled. Jesmo. Da, nismo ono kao da smo se upoznali pa kao družili pa ne, pa ne. Mi smo se upoznali odmah i on je toliko bio oduševljena, divna. Znači, znaš kad vidiš dečka i vidiš da je divan, e tako. I onda smo se upoznali, ne valja to baš biti divan, sedeli smo cijelu morate noć. Morate da budete divni pa ne divni, što bi rekli. Pa divni pa opet ne divni, kao onda, da. Ne razumeti. Jer nikako ne valja biti predivan. On je bio divan. I sedjeli smo tako i pričali i odmah smo se vidjeli posle dva dana i onda smo stupili u vezu i zaljubili se i eto. Ajde dalje. Što si ostavila telefon? Teodora, koncentracija Teodorina je... Kaže da je na snimku koji je potresao Subotičana sa svojim unukom koji je sam obavio lanat jer su se tako kratko poigrali. Pa Teo, znao sam, Teo da bude kjer, otprilike i baba ga vodala kao na lancu. Puta, ajde snola! Kao Paradajz turisti u Grčku 300 sati i Gare mi se upišao u kofer i kad smo došli i otvorili kofer, po svemu mi se upišao, Gare. To je putovanje snova. WC u kom ne možeš da pustiš vodu koliko je slab pritisak, neće da prođe ništa. Ljudi, za kogu smo... Aca stavljao mlijeko jer je izgoreo čovjek na temperaturi 15 stepeni, on izgori. Stavljao je mlijeko i nakupili nam se mravi preko noći, cijelo mravinjak u kuhinji je bio. Platili smo letovanje 120 eura, 15 dana, Grčka. Nikad više autobusom neću ići, kupat ću se u Kadi, ali neću ići autobusom na more, nikada više. Čekali smo na granici 10 sati. Mi, kako smo se kočeli. Mi došli, mi i penzioneri u autobusu. Mi 60 penzionera, svi stari od 70 godina. Pošli na more, septembar 15. Nečko, i šta septembar? U maju. Maj. U Grčku idemo u maju, na ostrvo, duva, kao na motoru. Ljudi, ja sam ušla u vodu, vratila sam se Belja, nek što sam otišla. Mama me vidjela, jesu bila na zimovanju. Na slikama resort, ovo vam je top ludilo, prodaju ovi majstori naši. Kaže, vila, imate ovu vilu, vila, ovu akcija. Imate ovu akcija, ludilo. Mi ulazimo, neko se upišao. Neko se upišao po sred dušeka. Znači, ne možeš... Žuta fleka. Imamo sreću što je Teodora... Picika ponela svoju posteljinu. A džabe kad mi se i po posteljini Gare upišao, ali oprala sam, ja dodala sam od supermarket kupila. Joj, teško je to leto, stres, trauma. A napravili sendviče, sve ponela ja u rancu. A bilo nam je slatko. Nije, uopšte je bilo slatko, molim te, nemoj mi pričati to. Posle koliko vremenskih početka zabavljanja ste upoznali roditelje jedno drugog? Ja sam upoznala pre Acina nego što je on upoznao moje, on je upoznao za moj rođendan moje, znači negdje otprilike tato si upoznao za moj rođendan. To je bilo negdje 2 mjeseca. Boga mi tasti je bio... A tata je upoznao njega mnogo pre nego što Boga je on upoznao tasta. Boga mi tasti je bio sumničav, Boga mi tasti je to proverio. Tasti je proverio, gledao, malo je bio, malo je tast. Autoritet postavi odmah. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Goodbye.